Opa! Za današnji video nisam sam. Jesu to snimilo, ovo je zašto sam u čelu dobio. Uglavnom za današnji video nisam sam, imam dva pomoćnika. Evo ih. Daj to što napravi. Jeste spremni, dečki? Ajde se okrenite, ne smijete gledati, sad ću vam donijeti nešto. Ne još. Kad ste spremni, može. Ajde. Ajde, svako ima jednu stvar, opipajte i morate pogledati što to je. Kaj je to? Možeš reći na njemačkom. Karote. Da, je, mrkva. Sljedeća stvar, ne gledajte dečki, ne gledajte. Opa. Može. Ajmo Rafi, možeš ti to. Šta je to? Šta je to? Kebab. Je, bravo. Kebab. Krpa, evo, brišite se ruke. Ti to sam pojeo? Sljedeća stvar. I možete početi. Ajde. Jabuka. Ne. Ja ne znam kaj je to. Aha, okej, znam. Paprika. Je, paprika! Hoćeš? Hoćeš? Ja možeš, jel ti tvrdo? Čekaj dečki, samo. Okej, možete. Ajde. Ko će prije? Naranđa. Ko? Nije naranđa. Ne smijete gledat, možete staviti usta i probati. Šta je to? Mandarina. Ma da, čekaj, mandarina, je bro, okej, dobro. Gledali, nije da su gledali drugom usta, neka ovaj drugi jede, ali dobro. Sljedeća stvar, okej, može. Kaj je to? Donat. Je, bravo, svaki čast. Možete ga pojesti, koga prvi uhvati može ga pojesti. Imamo još jedan Rafi, bez brige, imamo za tebe kasnije. Ajde dečki, može. Šta je to dečki? Kaj je to? Prihvaćam odgovor samo na hrvatskom. Pomoću vam, od tog se radi kruh. Da, Treba vam za kruh, za palačinke, za puno toga. Počinje sa slovom B. brašno. Je, brašno. Opa, svaka čast. Je fino. Sljedeća stvar, može dečki. Ajde. To smo jeli danas za ručak. Da. Kako se zove? Lince. Kako? Lince. Je. Ko je prvi rekao? Ja sam. A, gle, ne vjerujem ti. Ajmo reći da ja. Hoćete to pojesti? Ne. Jeste obrisali ruke? Ne. Ko prvo pogodi fakat pobjednik? Možete. Samo jedan. Moraš uzeti Niku iz ruku. Kaj je to? To ne može se jesti. Pa ne znam da se može jesti, probaj. Bolje ne. Nemoj. Kaj je to, dečki? Zec. Nije zec. Jeste gledali ko mali Pokemon? Ko mali? Kužice. Jeste gledali Pokemone? Kužice. Kušili? Ja? A, da, rekao je Plišanac na njemačkom. Neću skušati ja. Da, neki Pokemon. Reci ime nekog Pokemona. Pikachu. Nije Pikachu. Je znate ime još neko? Volvorok. Nine. Kaj je to uopće? Počinje sa I, kao I... Aj pokaži. Znate koji je to Ok, ako ste vi spremni, ja sam.
Ajde, Rafi. Nutella. Ali nije samo Nutella, šta je još unutra? Ketchup. Nije. Nije. Pommes. Ne. Chips. Ne. Krastavac. Nije. Jedan od sastojaka smokija. Nije smoki. Od čega se radi smoki? Ne. Maslac se radi od njega. Ajde, možete staviti u usta. Ne. Rafael, ti probaj. Pa zna da je to Nutella, a za ostalo ga boli briga. Ok, čak ni naši Njemci ne znaju kako se to zove na njemačkog, tako da ne znam ko je ovdje pobjedio. Kaj vi mislite, ko je pobjedio? Rafi, kaj ti misliš, jesi ti pobjedio ili? Da, a ti Nik? Ja. Isuse Bože, fuj, dajmo ti opravdati. Kakav svinjac, dečki. Nik! Nik! Dođi s nama gledat video, odi. Ajde, dečki, vi recite kaj ljudi trebaju napraviti. Ostavite like. Ništa. Ok, to je to, vidimo se, čao puj.